Ne vidi faca Juri, evo te samo radi. Dobro je, pusti ga! To. Dobro, to mi se zadnju, ajde! Kako bojama, ćemo se snaći. Da, fakat, ja sam sam zemljene. Dobro, kišobran, kiša je počela. Daj donesite, ne mogu s kamerom, smoći će. Matan! Donesi sunčobran tu za kameru. A kapa već kuži. Ne, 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 ne,
Rezultat je koji? 12-5. Kamera ti uopće nije isti. Nije pokrivena, da. Ne treba. Na svaki slučaj, ako počne pravo padati. Koji je rezultat? Bi ko reći koji je rezultat? A ne vidim. A di? A joj. Jebote, šta je ovo? Pa jebi se Tomica, daj izvadi ga iz napada više. Ajmo, obrnjam! Dobro je Tomica, dobro je.
Može za jedan. Oba dva vaša stoje. Ovo je striče, više nego pamet. Gledajte, golmana malo. Gore, gore, malo. Napamo to. Ajde, prsne! Požeg! Reci da gledaj golmana letač. Šutnik, papa. Matej, pa prošao si, šutni ti, evo. Papak. Dobre, ej, rupo. Pa nema nikog na golu, šta smo? Ne, nemoj tako. Ja ne to. Nauko igrača na sredinu, Požeg, ne znaš ti šta valja. Kurčev trener. Dobro, nabroš! Ovo među njih tri iđe, ono. Plus! Prijestup je bio! Na niz. Kakav je to rezultat tam? Zašto mi to ne daš u tepeli? Pomalo, pomalo! Jebote šta peče! A jo, ja snimam. Nije komentara. Tako što su vam teri, a? Na pekalenima. Baš je zločin. Bravo, Matej! Bravo, Grba! Alba, odi ga odmah popred, Alba! Prođi, a prođi, Tomo! Daj Grbi, Grbi. Daj Grbi malo vode, čovjek. Ako
Grba oči vode, neko mi sam. Dobre. Najbolj brz gorio sam. Koju boju najnjegu? Tele. Može, može. A Jure je rekao da bude kiša, budalo glupa. Ko kičiš? Ko kičiš? Ovo je cepani nebolski. A Fanta crto si taka, Fanta crta! A i onda i ovaj crto si to Fanta crto si potega, Fanta! Imamo snimku! Stavit ćemo zapis. Obrana, e! Nije obrana, nema obrana! Obrana, Fanta, nema obrana! Ne, treba pisati jako. Pa hvala Bogu. Bravo. To mi je pljucnilo malo. Evo je opet. Što biti kiša i sunce. Ekipa piše po vaj boj. Koliko korak je napravio? Vaj boj što na polu piše bolje. Daj,
Mladene, neće ti niko dat lopu. Nisi im drag.